Ono što je meni drago, ja mislim svima nama treba bude na ponos, je to što Srbija zauzima vrlo visoku poziciju u tom izveštaju. Znači, u tom rangiranju Srbije je ove godine bila 23. Zabeležila mali pad, doduše, od 4 mesta. I našla se, boga mi, daleko, našla se na 15. mestu u Evropi između Velike Britanije i Litvanije. Ono što poružnjuje sliku, da kažem, tog uspeha, je to sad kad se taj globalni indeks raščlani, pa na mom pokazuje u stvari da ono zbog čega smo iznad proseka, to je politička participacija žena, ali to jeste jedan dobar početak za poboljšanje u svim ostalim sektorima. I obrazovanje kao jedan od 4 obuhvaćena sektora ima jednu vrlo značajnu ulogu, zato što najgori rezultat smo ostvarili u ekonomskoj participaciji i šansama koje žene dobijaju. Našli smo se na 77. mestu, nalazimo se na nekih 32% do potpune ravnopravnosti, znači naš indeks je negde 0,68, što znači da ćemo ekonomsku ravnopravnost, ako ovako nastavimo, da ostvarimo za nekih 150 godina.